Pravim lava kolač. Evo ga, jedan je ovdje, stavit ću ga možda napred da se bolje vidi, upravo iscure ovako, a ovdje je napravljen sa malinama, sladoledom, pa možete sa ili bez ičega. I samo da znate, ako vam se ne da pravite kolač koji se dugo pravi, koji se onda dugo čeka da odstoji, pa tek posle da se jede, koji je komplikovan, ovo je prava stvar, a pritom je najukusniji moguće. Ovo je najčokoladniji kolač koji možemo da pravimo. Fantazija, ovo toplo ovako kada iscuri. Sveukupno se peče samo nekih 9 minuta, pritom pravi se za 5 minuta, ne može biti brže, ne može biti lakše, a probala sam mnogo tih recepata i negdje sam tražila te cake kako da nam zasigurno uspe i tu je pravi lava kolač. Pogledajte ovo. Njam. Krećemo. Kao prvu stvar uključit ćemo rernu, zato što se ovo brzo spremi, a bitno je da bude vruća rerna kada stavimo naš lava kolač da se peče i to na 220 stepeni. Kad je rerna uključena, krećemo. Ovdje imam 200 grama maslaca i prvo ću otopiti maslac i čokoladu zajedno. Možete da stavite na paru da se kuvaju zajedno, ali nema potrebe, s obzirom na to da je ovdje i maslac, čokolada će se vrlo lepo istopiti u šerpi. Ovdje mi je čokolada. Naš lava kolač isključivo zavisi od toga kakva nam je čokolada, odnosno kakav nam je maslac. Dakle, ako su oni ukusni i dobri, naročito čokolada, onda će i lava kolač biti ukusan. Naravno, treća najvažnija stvar jeste dužina pečenja i tu moramo biti vrlo obazrivi, ali o tom potom prvo da iseckamo našu čokoladu ovako malo nožem, prosto da bismo lepše i lakše otopili. Ja imam crnu čokoladu, što predlažem jer lava kolač, naravno možete da stavite i mlečnu, neku drugu ako volite, ali crna zaista ide fantastično u lava kolač. Čokolade imam 220 grama. To je to. I znate šta da vam kažem? Ovo ne morate uopšte ovako nožem da seckate, možete lepo da izlomite, da sitnije komadiće, bit će vam jednostavnije nego da seckate ovoliko čokolade. Sada ćemo topiti na laganoj vatri. Stavimo na laganu vatru neku srednju temperaturu i polako topimo. Nema potrebe da stavljamo na vodu pa na pari da topimo. Kao što rekoh, ovdje je maslac i sve će to lepo da se sjedini i da se otopi, a neće da zagori. Ako volite nugat čokoladu, slobodno možete da stavite. Onda ćete od lava kolača dobiti i malo ukus lešnika. Ako se pitate da li može da ide margarin umjesto maslaca, može. Ista količina, dakle 200 grama bi bilo margarina umjesto maslaca, ako tako želite. Ko želi može da istopi ovo u mikrotalasnoj. Ja je nemam i ne koristim, tako da uvek idem ovako malo peške, ali ako imate i ako je koristite, možete slobodno da stavite maslac ili čokoladu u mikrotalasnu i da je na taj način otopite. Evo, to je to. Stavit ćemo sada našu čokoladu sa strane da sačeka da spojimo jaja i šećer, pa ćemo sve zajedno na kraju da sastavimo. Stavljamo na stranu i prelazimo na jaja i šećer. Ovdje imam 3 žumanceta i stavit ću 3 cela jaja. Zašto se stavlja malo više žumanaca nego celih jaja, odnosno i belanaca? Pa zato što u stvari ta žumanca daju filu malo ovako da budu kremastiji, jer suština je u lava kolaču da iznutra ostanu kremasti, da to sve lepo curi i onda da to bude malo kao ukusnije. Ali priznat ću vam nešto, kada ne znam šta da radim sa tim belancima, sa ta 3 viška, ne da mi se baš da pravim puslice ili nešto drugo, ja onda umjesto ova 3 žumanceta i 3 cela jaja, dakle umjesto svega toga ja stavim samo 4 cela jaja. Ili ako su baš mala, stavim nekad 5. I manje više bude to skroz ok. Može za nijansu ovako bolje, jer ova žumanca im daju ovako sa strane, ova belanca im daju da bude korica da se stvori onako bolja pobudu, a žumanca da bude malo unutra kremasti, ali svakako i onako bude skroz dobro. Sljedeća stvar je da stavim sada šećer unutra i da mutim. Šećera ide 120 grama. Sada moram i ovo da kažem. U mnogim receptima vidjet ćete da bi trebalo sad to da se muti mikserom, da bude jako penasto i gusto i divno.
I onda sam ja to tako radila. Međutim, što je to meni penastije i tako to divnije kada stavim posle u vrenu da se peče, to meni tako nadođe kao da imam prašak za pecivo unutra i popuca previše. Tako da sam ja odlučila da uopšte to ne mutim više tako puno i do kraja, već samo malo da se razbije ovo, da se to sve sjedini i meni tako lava kolač ispadne ipak bolji. Dodat ću malo vanila ekstrakta, kašičica, otprilike malo soli, jer kažu, sada kada budem dodala kasnije čokoladu, ali zaista malo soli, da pojačava ukus čokolade. Moram da priznam da ja i kad zaboravim da stavim so, nema neke razlike, ali ako idemo po pravilu, čisto da znate, a tako i profesionalci kažu. Ja ću se ovde zaustaviti i neću ići dalje. Mislim, svakako pomalo nekad popuca onako dozgu korica i podigne se naravno i to je okej, treba, ali trudit ću se da ne bude bar previše. E sada, kad smo ovo ovako umutili, mikser nam više ne treba, jer odavde idemo dalje ručno sve. Mešanje. Stavljam sada čokoladu i maslac. Ne morate čekati ništa da se prohladi. Dovoljno je ovde. Neće se napraviti kajgana jaja i svega. Evo ga. Tako, i sad ćemo ovo da promešamo i da dodajemo brašno. Tek kada dodajemo brašno nema miksera, jer nema potrebe da se brašno razradi kao kad ga mesimo, već što manje. Obožavam ovako da mutim ovu čokoladu. Pogledajte kako ovo dobro. Wow. E, sad ćemo da dodajemo brašno. Ovdje imam, kao što imam 120 grama šećera, tako imam i 120 grama brašna, lako je za pamćenje. I dok mešam, dodavat ću pomalo, mada i ne morate nešto sad specijalno pomalo. I onako ćete to brzo sve da, evo, umešate, jer kao što sam rekla, nema potrebe da se puno meša kada se doda brašno. Naročito ne mikserom. Pokupite samo sve sa ivica. Početnici da znate, ništa ovo nije teško, kao što vidite i sami, a dobit ćete kolač da oduševite bilo koga i gotov pritom očas posla. Njegova najveća prednost je što se odmah jede i ništa se ne čeka. Evo, pogledajte. Ovo nam je potrebno. I sada idemo na jedan važan deo, a to su modlice. Kako stavljamo, kako ih podmazujemo i kako onda stavljamo da se peče. E, ovako. Više je varijanti u kakvim modlicama možete da pečete. Možete one koje su napravljene za mafine i onda samo ih dobro podmažite maslacem. Možete da stavite malo brašna ili kakao praha ili da stavite one papirne korpice unutra. Malo se teže vadi jer su sve zajedno, jer ovako moramo posle da okrećemo, ali može. Što da ne. Možete imati one pojedinačne vatrostalne činjenice, znaju biti one lepe bele, samo vodite računa da sigurno mogu da idu u šporet, također ih podmažemo, a možete imati i ove silikonske koje ja ovdje imam, mada imam i ove druge, mada su šuplje, pa ću da ovako stavim ispod pek papir. Svejedno, dakle, različite su varijante, najbolje su te pojedinačne jer se kasnije lakše vadi, da znate. Ali ono što je najbitnije jeste da ih obavezno sve podmažete prvo maslacem ili margarinom u odnosu na to naravno šta radite, jer ako to ne uradite neće moći lepo da se posle izvade kada ih prevrnemo. E sada, nije ni to problem ako vam se slučajno desi da ne mogu da izađu, nemojte da mislite da niste uspjeli. 100 puta mi se desilo dok nisam našla pravu varijantu lava kolača, zato što možete da ih jedete jednostavno iz tih činjenica i bude isto tako odlično. Nemate samo onaj doživljaj kada curi iznutra, pa vidite kako izlazi, ali podjednako je ukusno svakako. Ovdje imam evo malo neke ove dublje, imam ove malo pliće pa će biti različite, ali manje više sve je to isto, bitno da imate bilo kakve. Gledajte samo da u ćoškove unutra pri dnu namažete, jer džaba ako negdje ne bude, onda neće moći lepo da izađe, kao što sam rekla, da ispadne.
Sada stavljam, ja neću brašno, posut ću kakao prahom. Vi ako nemate možete i brašnom, prosto kakao prah samo zato što je iste boje kao čokolada pa neće biti nikakve razlike kada budemo izvadili, neće ostati ništa beličasto. Ali ne mari, može jedno i drugo. Evo, ovdje mi je kakao prah i sad ću, samo da možete da vidite, moram da pomerim ovako, uzmem korpicu i ovako malo samo iznutra po obodu, svuda, tako i ove ostale i onda stavljamo ovo što smo napravili. Ne morate pretjerivati sa kakao prahom kada stavljate, tek toliko. Bitno je samo da dobro namastite pre toga. Tako. I sada sipamo. Uzmete i lagano, meni sad ovo ne treba, više prevelika mi je, samo ću pridržavati malo kašikom da mi ne curi okolo, ali ne brinite početnici, ako vam bude malo curilo okolo, ništa nije smak sveta, to samo na televiziji ovako, kad snimamo negdje, izgleda da je sve perfektno, zapravo nikada i nikome nije. Ne brinite, da ne pomislite kako to samo vama ne uspeva. Evo. E sada da znate da bi neki profesionalci, to sam vidjela, ali ne kod svih, ne stavljaju svi u frižider, ali jednu ženu poslastičarku koja je baš onako objašnjavala kako se pravi, ona stavlja sada ovu smesu u frižider da se ohladi, pa je onda onim za sladoled stavlja unutra. Mislim, može i bilo kojom kašikom, ne morate kašikom za sladoled. Ali hoću reći da i ona hladi. E sada, niko drugi od ovih poslastičara čije sam recepte izučavala nije hladio prethodno. Tako da odlučila sam da bude zaista do kraja brzinski i da se ugledam na njih koji nisu hladili. Kao što vidite, ovdje je bilo za tačno ove korpice koje sam i napravila. To je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Eto, toliko. I sada stavljam u rernu, dakle peče se kratko, ali na jakoj temperaturi. Stavljam da se peče i odmah gledam na sat, jer svaki minut je značajan. I najvažnija informacija. Ja sam htjela toliko precizno da vam kažem, baš toliko minuta. Međutim, nakon mnogo pravljenja lava kolača, shvatila sam da definitivno zavisi od rerne. Tako da gledajte od 7. minuta pa do 10. najviše 11. ono je gotovo. Ni slučajno više jer, osim ako vam nisu baš neke velike činjice. Jako zavisi, dakle, i od veličine činjice, od toga kakav vam je maslac, od toga kolika su vam jaja, dakle, od mnogo toga. Ali jako bitno da kada na površini vidite onako da se stvorila kovrica, onda se vrlo verovatno stvorila i sa strane i ispod. Ali kada samo malo ovako taknete, shvatit ćete da unutra sigurno nije pečeno, nemojte da probadate, nema potrebe to da radite. Dakle, dovoljno je da se samo mala korica stvori onako okolo i to je to. Znači ništa više od toga, jer draža ovog kolača i jeste da unutra ostane onako mek i lep. Dakle, gledajte na sat između 7 i nekih 10-11 minuta, pa proveravajte. I evo, prošlo je nekih 9 minuta u mom slučaju i mislim da je krajnje vreme. Već sam htjela da izvadim čak kad je bilo na 7. minutu i tada nije bilo ovako malo popucalo. Rekao, za svaki slučaj još neka se malo. Tako da, evo, prošlo je tačno. U mom slučaju, kažem, 9 minuta. Ovo nisu prevelike korpice, onako klasične kao što većina ljudi ima, ali rerna mi je pa i osrednje jaka. Nije od onih nekih najjačih, da znate. Tako da, prvi put, ako vam ne uspe, ne brinite. Znate šta? Jer ako vam bude previše pečeno, bit će kao neki lepi brownie. Ovo je svakako dobar kolač, samo neće ono da curi. Ako previše curi, ne brinite, samo neće lepo izgledati, ali će lepo da se jede. Tako da u svakom slučaju će biti ok. Sada namjerno malo pričam dok se ovo ne prohladi, nego dok ne odstoji 1 minut. Jer je toliko samo potrebno da bi bilo ovako malo stabilno, da se očvrsne kako bi mogli okrenuti na drugu stranu. Dakle, samo 1 minut. Ja ću da pripremim ovdje tanjiriće. S druge strane pripremila sam i šećer u prahu koji možete posle da pospete preko, a ovdje imam i maline ako volite. Ako ne, ne morate, možete
s čim želite, može neko sa šlagom. Sladoled sad ću da izvadim također, a neko voli, kao ja, bez ičega. Prošao je neki minut, hop, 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 vruće je samo, pa ću staviti ovako, ahaha. I sad gledajte, tanjirić stavite ovako, preko i onda okrenete na drugu stranu i sačekate 15 sekundi pre nego što podignete kapicu, odnosno korpicu. Evo, morat ću prvo da izvadim ovdje, tako će mi biti lakše. Pa da, evo ovako. Uzmem ovako i okrenem na drugu stranu. Ovo ću moći, ja mislim, evo kao i ovako. Evo pogledajte, to je već ispao. Evo ga, pogledajte ga. Već curi. Da ne zakasnim da stavim malo šećera u prahu. Ovo je divota. Evo, sad ćemo i ovaj da podignemo lagano. Vidite kako, ovaj se odmah rastvorio. Evo ga, tu je. Čekajte, malo šećera u prahu i jao kako curi, kako je ovo divno. Ovaj je savršen. Dakle, ja ne znam koji je ovdje savršeniji od kog. Tako da ovdje ću da dodam malo malinice sa strane. Evo ovako. Možete da stavite tako i malo, kao što sam rekla, sladoleda preko. Ko voli. Evo, ovako jedna kugla. Pogledajte sada. Ovo ovako vruće dole, a ovo gore hladno i još malinice i ovo je savršenstvo. A pogledajte, očas posla gotovo i brzo se jede i ne morate da čekate ništa. Savršeno, savršeno, savršeno. I sada konačno najlepši deo, a to je da probamo. Malo sladoleda, a malo ovog vrućeg. Pa ovako. Tu. Pa neka još i malinica može preko. Tako. Ja u stvari volim ovu jednostavnost. Čokoladna fantazija je u stvari lava kolač. I ne znam, jedno vrijeme sam ga pravila stalno. Zašto sam prestala? A ja sam htjela da komplikujem stvari u životu, a ovo je tako brzo, jednostavno i predobro. Jer kada je najbolje, onda je